žetva je protekla u najboljem mogućem redu, jedino imamo jednu nedelju dana onih padavina koje su prekinule trenutno žetvu ozimih strnih žita. Međutim, evo, imamo visoke temperature i one su u stvari pogodovale da bi se žetva okončala što se tiče u Pirotskom okrugu. Požnjeveno je više od 90% pod strnim žitom. Imamo u opštini Babušnjice i Dimitrovgrad povodu, znači po neke parcele su ostale još pod strnim žitima i bit će u narednih nekoliko dana i one završene što se tiče žetve. Rezultate koje smo dobili pokazuju nešto manje prinose nego prošle godine, što je sasvim i očekivano obzirom u toku maja meseca je bilo bez padavina kada je žitu bilo neophodna vlaga i to je uzelo danak, tako da imamo nešto umanjeni prinos. Kvalitet je zadovoljavajući i nadamo se da će u narednih nekoliko dana, i to su već i najavili što se tiče vremena ići na ruku poljoprivrednim proizvođačima, da okončaju ovogodišnju žetvu ozimih strnih žita.